Make the ground shake. Gde ste ljudi? Intro! Kale i Miš ovdje ponovo sa vama. Igramo, kako se zove igrica? Igrica se zove Tag the Table. Jeste. Na sajtu Tag the Table nešto. Može rokamo kad stisnemo gore, ja V, ti gore. I tako idemo. Tako ja ide. sam plavi, Miša je Ne, Miša je naranđisti. naranđasti. 1-0 za Kaleta. 1-0 za Kaleta. Idemo. Ništa nije rešeno, sve može se sredi. Lelelele. Ovako. Tako. Ali dobro Kako se letim, čuje, brate. stvarno ekstra. Ajde, Kale, dođi kod mene, tako, bravo. Opet ja gubim. Skaduš. Sve može se stigne. Long legs. Kale, brate, šta ti je? Ali dobro, stvarno, sound effects ubija. No, greve, da. Nemoj. Dođi vamo. A mora da te stignem, Stvarno nije u redu. 3-3, nerešeno. Idemo. Koliko je? Wow! Ali kako si čuo? Wow! Koje smo glavonje. Slippery! A što ovo ne vidimo, a? Ne znam ali smo klikali. Ovako malo pre nije bilo. Ne znam šta je ovo. Neke nove atrakcije. Šta Što je je ovo? ovo, bezglavi smo. Ode se već. Ode sijalica. Evo sad sam ja pobedio. 0 za tebe, bravo. Nema veze, idemo dalje. Idemo dalje. Što skačem? Vidim mali. Idemo restart. Restart, 2 players. Idemo Rokamo, ponovo. 3, 2, 1. Idemo. Nemoj. Dođi. Kako leti, brate. Skaduš, ali zašto 100? To mi nije jasno, brate. Dođi. A ti si tu. Dođi vamo. A znaš, kad ja skočim, ti mi povučeš sve ono što sam te povukao. Sve ono što te povučem od jedan put. Fora, brate, fora. I kako mali stoče, dođi. Ovo Ali stvarno. tačno na liniju sam stao. Tačno, šta je ovo neka... Lelele, udarim u glavu. Ode glava. Jej. 3-2. 3-2, ništa, idemo dalje. Vizi šta je ovo? Dođi. Pušti. Ajde. Pusti sto. Nikada. To je moja tajna večera. Šta je? Znaš u čemu je fazon? Provali sobu kad ide ovako, ne možeš da se okreneš da muka, boje. brate. Ej, ako se okrene soba na tvoju stranu, idi bre bani u loptu. Vrati mi loptu. Težina, lopta je pobedila. Lopta je pobedila, šta je ovo? Opet ne vidimo. Gledaj sad kako se okreće soba na tvoju stranu, na liniju sam. Ne, Na liniju sam. pusti. Ovu pozicu nazvati labudulet. Ne, glava je prevagnula. Pobedio si, ništa, idemo dalje. Igramo rokama. Nebitno koliko 2 je. players. Prstićima. A struje to zvekne na kraju, šta ne razumijem. Pa verovatno, zašto mi se leti uvek glava. Dođi kod mene bre, odi. A kako se kriješ ispod stola. Dođi. Skudi. A što tebe nikad ne izleti glava? Brate, ne znam. Provaljdaš, meni uvek izleti glava. Kale, brate, glave ti kod mene. Evo sad nema teorije da te povučem. Nemoj. Dođi. Ne. Ne mogu se prebaciti do tebe i... Ajde zabagujemo igricu. Ne mislim, da li možeš se prebaciš na 100? Ali meni glava nikako dobro. Šta opet ne vidim liniju? Dođi. Linija. Nema veze. Tražim challenge. Šta je ovo? Mali debeli. Au, brate. Ja sam pobedio. Idemo dalje. Skoči jednom za pobedu. Čekaj da udarim glavom. Ne promašaj. Idemo dalje. Idemo rokama.
Dođi kod Čiče, dođi No. Sa linije, brate, sa linije te vodi. Ovo je neizvjesno. Ne mogu. Kad ću potići za linije? Kako je neizvjesno bilo. Ovo je dobra runda bila. Da, ovo je najbolja runda bila do sad. Mi kolike glave imamo, brate? Ovo nisam. Nisam. Da mogu da se odbijam od stola? Pa ne znam. Ovo je prebrzo bilo, neočekivano. Idemo odmah. Dođi. 2:2. 2:2. Ali nikada ne može da... Ali, brate, ove nevidljive dobijam. Ne znam kako i ne znam A zašto. malo pre sam dobio i ja jednu. Ode glava. Ode glava, evo Ode te i glava. prvi put ode glava. Koš. To izgleda ono kad napraviš ono kombo neki. Evo sad neće na primjer. Pa mnogo je velika, ne može dati. Bravo. Nema veze, idemo dalje. Rokamo. Rokamo, idemo. This is just fun. Ajde. Ajde. Nema veze. Znate, da možda se zamenimo mesta. Ono, napravimo 360 i vratiš se opet na mesto. 360 na svog. Da. I što ti nisi pao na moju stranu? Wow. Baci se tamo na moju stranu. A, ne To ću da provjerim. Ne da igrica. Vrati mi 100! A ne daš 100. Dođi ovamo! Ne. Tako je. Aj probamo se prebacimo, ja kod tebe, ti kod mene. Ajde. Ajde. Ti idi od ozdole, ja ću od ozgore. Kad ti skočiš, ja neću skočim, ajde. Ajde. 3, 4. Ne može. Ne može. Ne može se prebaciti. Previše je veliki sto. Aj kad imamo onaj mali sto. Ajde, to da Ne, kad onaj mali sto imamo. Ja, kako si dobro. Ajde, čekamo mali sto. Mali sto da nam... Outstanding. Da probamo da se prebacimo. Glavonja. Ajde. A gledaj kod tebe muče soba. Gledaj sad okrenula se soba ka tebi, zato si povedio. Aj sad. Namerno ti to uradio, namerno! Sve namerno. A nisam mogu se prebacim gore. Sve je bilo namerno. Možda ne može od lustera gore. Skudiš. Moguće, možda lusteri smeta. Što je ovo? Ja ne vidim gdje sam. Nije Brate, pa. zbunilo me. Ja gledam šta je ovo. Skoči. Čemo sad? A što mi pomađeš, brate? Ne moram uopšte. A to sam da ti prebacio. Nikako, dođi ispod stola, deci, skoči. Zakucam. Bijemo se, šta je ovo, neki boks smeta. Kao... Gle, udara u plafon. Čekaj, kao Balboa i Drago, tako nešto Da. daše. Dođi, kad isi kod mene. Preskoči tamo na drugu stranu. A ne Ajde. A neće. Ja sam mislio ja ću pobedi. Gazim te Što nećeš, šta je kao vreme? gubitnika. Ajde, ima je vremena za još jednu rundu. Ajmo još jednu rundu i završavamo. Ja i brat Šomi, brate. Na. Nice. Opet na pačke. Neočekivano. Brate, ne vidim ništa. Neočekivano. Evo, opet je soba prevagnula na tvoju Pa stranu. prevagnula. A nekako pošteno napravi, znaš, ne možeš mnogo da pobegneš s ovim zvezdicama, da pobeđuš svaku bukvalno. Misliš? Pa ne bi trebalo da može. Rokaj, ističe nam vreme. Ne bi trebalo Brate, da ovo je bilo može. pokvareno cold. Idemo. Još jedna. Ajde. Još jedna pobjeda i... Dođi. Ne, nema ništa od toga.
Nemoj. Nemoj. Bravo, Katiću, bravo.